sam čuo cara i Aleks, ne bi ni usto, ostao bi bez hrane. Kako se sete svi kad im treba nešto, Miki, ili imaš ovo ili imaš ono. A da me probudite za radnju, niko se nije setio. Ali opet, valjda to tako ide. Hvala što si me probudio za radnju, inače bi ostao bez hrane. Rekao sam i ovima hvala. 3300. Sad? Pa ima još pola sata. Zovi palčicu. Da, da. Da duže spavaš, da manje čekaš. Što je teo, Mikić? Posle koga sam ja? Posle koga sam ja? Posle Adama ili posle Valentine? Drži bre, ko ti pita šta? 320. Šta se Miljana... sad ne može Miljana da zajebati. Prošli put. Dobro. Čekaj, koliko je ovdje? Koliko je ovdje? Ja ti čestitam. Ostanem bez crvenog LD-a, vas ću kriviti što sam ostao bez crvenog LD-a. Naravno, koji kupujete ovima, evo, crveni LD. Kome kupuje? Uzimam. Nebitno. Uzim samo radio, stignem, brate. I plus 3660. Nec, ostanem bez crvenog LD-a, tebe krivim, ne njih. Pa ti uzimaš preko reda, kupuješ ljudima moje cigarete, a oni pisali Marlbora, Winston, nešto. Pustim ponekad, a ti? On mene pusti, ja mu svaki dan u termu. Ne može, vato, moj vorat, ovo. I love this color. Kamel, brate, ja sam zaboravio da ona postoji. Lepi su one. Sad se vraćaju te Asius, Kamel, to sve vraća se do modu. O, tvoje i trči i sve. Boga mi. Jesi odgledali ovdje? Menjam ja svoju politiku od dana. Nikom ništa više ne da. Nemoj da bi mi neko dođe da traži, ni čašu. Hvala, Miki. Ne misli sam da misliš na meni sukob. Nećeš. Sad još malo. Ove nedelje će sve biti ono što sam ja pričao, zbog čega su se na mene naljutili svi. Onaj moj voz, što sam ja pričao prvog dana. Oboli me koji. Ovoga sam sinoć namjerno dočekao. Marinković, me viče Miki braniš njima. Ne branim nju, kurac me boli za njega. Ti, gospodine, što si ti drug takav bio? Branio si kod mene neodbranjivo. Što je problem da je sad ovaj budio s njom? Ili neko drugi? Što tebe to ugrožava? Ne, na skontu sam mislim. Znaješ. Čekaj, da vidim šta se ovare kupuje. Ja gledam isto to. Pa da mogu ja da vidim. E, hvala ti. Suzo sve. A šta ti je, djete, drago, što su ti, šta je njom? Ja kupim to za minut. Žuto, to je naranđasto. Samo idite, evo vam cigare i bez, znači posle koga sam, meni treba par minuta. Pokažem što mi kupio, posle malo stavke imam. Evo, pokažem ti ovako, da ti kupio. Ajde, možu. Ne, kažem, ja ću pamet. Ali nemoj da me zajebaš opet cigare. Podelite cigare, evo. Koliko kutija? Pet kutija cigara, kafu. Pet kutija cigara. Imam 4000 tu. A to je tvoje, ja mi sto Petrućev. O, lol, vero. Otkud tebi toliki novci? Ovo je moje, tu ima 4000 i ovo je njegovo. Stiš kako 4000 ovde? Zato što imam puno ovde novca, to sam svi spravo. Nema veze, brojaće ova žena pa ćemo vidjeti. Koliko ti Petrući imaš? Šta ti hoćeš Petrući? Kafu i jedna bakra pljugi, ako ti ostane, ako ne ostane, jebe mi se. Dobro, kupit ću ti ja cigare od mojih para. Nema, no šta? Kupit ću ti ja. Jedna bakra pljugi. Dve rolne papira, kafa, e sad, od hrane, 3 kese pirinča, jedna tunjevina, jedan onaj listić sir trapist. A on ova mašina od brojima, ako ti jebe. Jedna tunjevina, postane jedne listiće sira i pavlak. Što ne pustite da vam ja kupim šta ja mislim da treba?